Milice. Dobar dan. Zdravo. Ja bih rekao da ćeš ti sutra poentiraš. Poentirat ćeš zbog toga što si mnogo toga do sada, naravno sa Marijom i svima oko tebe, uradila na afirmaciji reforme. Prvo to, jedna asocijacija koja se bavi duhom, životom, telom, pokušajem da Stara planina dobije ono što je godinama, decenijama imala pa izgubila. Osmeh, decu, školu. Sutra je koncert. Sutra je koncert koji će ući u svetsku istoriju da se negde u planini svirao rock'n'roll. Ti si krivac za to. Bravo. Hvala vama na divnim rečima, ali mi smo ceo tim koji radi na ovom projektu. Dobro, ne mogu sa celim timom da razgovaram. Da. Svako je ovde dao prosto ovaj projekat deo sebe, utkao i mi se nadamo da ćemo ovim koncertom uspeti bar da podstaknemo dobru energiju koju želimo da širimo dalje i da kroz posle naredne nove projekte samo nastavimo u što boljem pravcu. U ovom trenutku je ta humanost, to razumevanje veoma značajno. Ti si i tu sa tvojim timom uspela da napraviš iskorak. Bilo je dečije pozorište, bila si u Nišu, u tvom gradu, razgovarala sa Galetom. Gale je bez reči. Ajde sad ispričaj to. Gale, zdravo, dobar dan, ja sam došla. Ja moram da priznam da je Gale još jednom pokazao koliko srce ima i koliko je veliki čovek. Prepoznao je projekat i ja sam se prosto potrudila da mu u jednom dahu prenesem sve što mi radimo i zašto se borimo. Njegov odgovor na moje pitanje je bio kaži koji datum. Tako da su se energije negde poklopile i koliko smo mi radosni, svu tu radost oni dele sa nama i stvarno su posebno uzbuđeni pred sutrašnji događaj i nadamo se da će sve biti onako kako treba, a ja evo ovom prilikom pozivam ljude da dođu u što većem broju, da nas i oni podrže i da zajedno, eto, uz najbolje zvuke rock'n'rolla krenemo da budemo stari. Zovu ljudi i pitaju. Malo pre sam ušao u prodavnicu u selu Rasavci. Jedan, drugi, treći, matori, sve sam pitao i svi kažu, idemo sutra. U Visočkoj Režani, ona malo ljudi što sam sreo i njihovog predsjednika mesne zajednice, svi su rekli, jedva čakamo. To je pobeda ne samo zbog toga što će Gale svirati i Gerber, već ljudi su razumeli poruku. Za mene je to najbitnije u svemu. Tako je. To je nama najveći podstrek i najveći vetar u leđa. To što je projekat prepoznat kao zdrav projekat, priča kao dobra priča i da je ovo prepoznato kao borba za budućnost. Jer ovo nije nešto što je projekat kratko daha i koji se radi od danas za sutra i koji će se sutra završiti. Ovo je nešto što je, ovo je tek početak jedne velike borbe koja će tek dalje da traje. Da kažemo neke tehničke stvari, gde je koncert, kada dolazi, da li će biti bine, oni imaju dosta toga, jer je rekao mi u uključenju da će to biti full koncert sa svim njihovim karakteristikama. Tako je, najavljen je koncert Kerbera u punom sastavu, naravno obezbeđena je bina, obezbeđena je sva pratića, oprema, osvetljenje, ozvučenje za profesionalni koncert. Ceo teren na kome će se koncert održati je već pripremljen. Danas je ostalo samo završiti. Sad ću stratim ja da provjerim. Slobodno, izvolite. Ostali su neki završni radovi i sve je spremno da jedan spektakl može da se desi u svom pravom svetu. Kako će ljudi koji dođu ostaviti svoj trag u onom smislu da li se kupuje ulaznica, da li će se to novac ostavljati negde? Mi smo ipak odlučili da, obzirom na karakter samog koncerta, ulaznice ne budu štampane, već će postojati na ulazu kutije, donatorske kutije, u koje će svako po svojim mogućnostima moći da ostavi onoliko
koliko misli da je potrebno. Bravo. Koncert je zakazan za 20 časova u dvorištu same škole. Autobuski prevoz biće organizovan od 18:30 preko puta recepcije hotela Ana Lux. I ovim putem pozivam sve da dođu na vreme, jer smo, eto, ovo ipak ograničeni. U pola 7 se kreće, u pola 7 se kreće. Znači, od 18, 6, 6, 5, od 18 časova autobusi će već biti parkirani, tako da dođite na vreme, jer smo ograničeni na 3 autobusa i ti isti autobusi vraćat će ljude nakon koncerta nazad. Mirise, još jednom evo ti ruka. Hvala vam puno. Vidimo se sutra, naravno. Vidimo se, čekamo vas. Da, srećno. Hvala.